Dobroveče, dame i gospodo, građani i građanke, seljaci i seljenke. Vi gledate novu epizodu Nešto drugačije. Ja sam Hana Adrović, a moj večerašnji gost je reper i producent i da stvari budu još interesantnije, muškarac koji je, zamislite, izblajhaniji od mene. Večeras razgovaram sa Mihajlom Vujićem Miksom. Mihajlo, dobroveče. Dobroveče, dobro najava. Jel ti se dopala? Provalila si boju. Ali to čim je si ušao, onako izmerila sam moje oko koje je inače izbaždareno da te nivoje blajhanja može da odmah uporedilo i došlo do zaključka da je tvoja kosa svetlija od moje. Sad ne znam kako će... Ljubičasti šampon treba da koristi. Znaš, sam bio mnogo žut, znaš, i onda sam sad bolje da budem mnogo beo nego mnogo žut svak. To su ono ženske muke, ali moraš i ti da prolaziš kroz njih. Čim kogod koristi... Last time, ja mislim, ne mogu više. Nećeš više. A kad si se ofarbao u plavu? Pa sad nešto... Kad sam prvi put se ofarbao? Pa, evo, odgovori mi na ovo pitanje kako god želiš. Kao prvi put, ali nemam pojma, pre 2,5 godine, a sad sam skoro nešto pre mjesec dana, ali brzo to raste na kratko, lako je vama ženama. Ti se ofrbaš jednom i ono, znaš, kao... Lako je nama ženama. Da mislite da se žene koje gledaju ovo i malobrojne žene u studiju, također im se ne sviđa ova izjava. Jasno. Ali dobro. Reci mi, jesi li došao na trotinetu ovde? E, nisam. Nisam, došao sam taksim, pada kiša već, ono, previše, trotinet i kiša, jednom sam se za malo slomio, ono, na sred šina, tako da, dok je kiša... Ipak. Taksi. Ipak taksi. Da, dobro, ti umeš onako kada voziš trotinet i da gledaš u telefon i da... To je čuvena priča. Čuvena priča, da, to se priča po gradu, da... Četiri stvari. Da, četiri stvari radiš iz vremena. Na trotinetu. Ček, umeš da... Pušiš i cigaru, da. I da pričam na telefon. I da pričaš telefonom i da voziš... I da se javiš nekome ko prolazi. Tako je, a posle vi pitati kako je to moguće četiri godine. Da, i opet lako je nama ženama izgleda, stvarno, pravo si ti. Jedno kliše pitanje na početku. Reci mi, zašto miksaš? Šta ti to miksaš? Zašto miksaš? E, to me niko nije pitao dugo. Zašto miksaš? Ali kao, nije nikad, ali... Ono, nije nešto kao spektakularno, kao Mihajlo, pa kao miksa. To je bilo pre jedno 12 godina i onda je ostalo tako. To je nastalo pre nego što si postao producent, pa si stvarno krenuo da miksaš. Da, na kraju sam stvarno krenuo da miksam. Da, vidiš kako nadimak od čoveka napravi, da kažemo... U stvari... Da, i profesiju. To bi bila osnova projekta, u stvari. Da. Prvo da, i prvo ime, pa onda... Pa onda ću sve da im šta ću. Da. A reci mi, kada si uopšte procenio da je muzika nešto čime ćeš se baviti? Koliko si godina imao? E pa sad, kao non stop vraćam u posljednjih par godina ono to vreme kao kad sam bio klinac. Šta se u stvari dešavalo, jer me zanimalo mene lično kao čekaj bre, kad sam ja odlučio da ću stvarno da se bavim time, jer sam se odjednom sad našao kao u svemu tomu i samo to je moj život. I onda sam skontao da sam imao kod babe Ćaletovu neku kasiju klavijaturu i da sam je svirao svaki dan i da sam pravio bitove na njoj i da sam snimao na kasetofu, na kasetu i to je baš bilo davno. Koliko si imao godina tada? Pa nešto 6, 7, 8, 9. Da, dobro, to je dosta rano, da. Znaš, i onda, ali se sjećam da stalno, non stop, dok god je bila ta klavijatura, tu ja snesem surmara i stavim je i ono, uvijek mi je držao prodavnicu kaseta i disko i ploča i onda sam imao ormar ceo jedan. Koji je, nažalost, druga baba bacila i to je nikad neću oprostiti. Ali sam tu se naslušao muzike i mislim da je to bio trigger. I dosta sam kao klinac, stvarno živio sam pored doma omladine i onda kao uvek odeš, vidiš šta se dešava. A da li je neko u tvojoj porodici prepoznao taj tvoj talent i usmeravao te ka muzici ili je to sve bilo apsolutno tvoja stvar? Da, svi su se nadali da ću biti neki mašinski inženjer, na kraju sam ispao audio inženjer, što je kao okej. Dobro, ajde, da, nisi baš daleko od roditeljskih očekivanja, da. Od roditeljskih, ali, pa znaš šta, nekako su, ono, pošto sam samo s kemom živeo, ona me pustila, nekako je bilo u fazonu okej. Ja sam imao 15 godina kad sam kao bio u fazonu, hoću da idem u studiju i to ona je rekla da okej, idim. Mislim, ja nemam ti pomognem, ali idi. Kao možda ćeš ti oni tamo pomoći. Što je okej. I drago mi je stvarno, uvek sam joj zahvala na tome što me pustila, što mi je verovala prvo da ono, jako klinac, kao mogu sve, ajde, znaš, mora da imaš poverenje. Mislim, ja ne znam da li bi pustio svoje dete tako. I da li bi imao, mislim, vidjet ću. Da, sa 15 godina. A dobro, to su opet bila neka, da kažemo, neke dečije igre na kraju dana, maštarije, ispoljavanje kreativnosti, ali kada ti je postalo jasno da će baš to biti nešto od čega ćeš, da kažemo, živeti i zarađivati? Pa znaš kako, ja sam već neki period kao imao lovu od toga, znaš, da li pesme, da li ovo, da li ono, ali recimo u
baš relativno skoro sam ja prelomio da kao muzika, muzika, studio, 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 jer ja sam radio ovaj, kao tonac i uporedo sam ono, držao studio. Međutim, oduzimu mi ovaj posao mnogo vremena, znači nisam mogao da se sastavim, ono, radiš non stop duple smene. I ovaj, u momentu kad sam prelomio, i tada je počela saradnja s THC-om, da smo radili nešto tri pesme, četiri, ovaj, Lani i ja, i onda smo bili, još je studio bio na Zvezdari, i tad sam bio uslovno, ok, dajem otkaz, imam da radim muziku, i tad je i počelo, to je negde kraj 2018. tako nešto. Aha, a da li je to bilo onako, da kažemo, predodređeno, izazvan, taj tvoj izbor bio izazvan činjenicom da nisi mogao da radiš ono što voliš, ili si kao vidio da možeš da zarađuješ nešto ako se samo angažuješ? Ne, sklopile su se kockice, znaš, sam ja uvijek bio taj skromni lik koji kao ne, kao ne ja, i onda kao pustim nešto i si, kao, što ćutiš ti? E sad, u momentu sam bio, okej, okay, nema više toga, nego ajde da radimo, da radimo, i stvarno sam se mnogo ono, umrežilo, sve tu se namestilo tako, da jednostavno ono, nisam imao potrebe više da radim nešto drugo, nego sam mogao se posvetiti samo muzici i studiju. I onda kad uđeš u tu koletečinu, nema izlaska. A je li bilo teško nekada da se, ono da kažem, bukvalno da se sastavi kraj s krajem? Pa jeste, kako nije, kako nije. Mislim, ovaj, ima u Panorami toj pesmi na ovoj albumu, baš sam kod Anđeline pevao uživo ovaj, to premijerno, gde je prva linija refrena, bio sam gladan, pobegao iz svog grada. I je, stvarno sam bio gladan. Mislim, dešavalo mi se da budem gladan ono dan, dva. A misliš da je to neophodno da bi se nekako napravi možda pravi izbor u životu, aj tako da kažem? Pa, znaš šta, mislim da je, možda nije neophodno, ali mislim da je dobro iz razloga što te onako iskalibriše. Znaš, nemaš vremena više da se zajebavaš, mislim, kao... Znaš, nisi više, samo te udari u glavu tako da skontaš da više nisi na faksu ili nisi tinejdžer ili nisi za idemo, družimo se, blejmo u nedogled i kao radimo nešto da bi eto radili. Mi smo kod mene na Medaku u studiju, studiju bio 3 godine gore, mi smo non stop pravili, ali to sve bilo, znaš, kao sedimo, zezamo se i pravimo muziku i kao nešto izađe, nešto ne izađe, nešto stoji tu na hardu 10 godina i ovaj, sad se malo kao obliči, to je bio taj moment da slomiš, da se uobliči, da kao ja imam svoju cenu, imam svoje vreme, radim to tako, to tako, to tako, ovo su moji saradnici, to je to. Znaš, to uzmi je samo... Uzmi ili ostavi kao to. Bukvalno. Da. I ljudi su krenuli da uzimaju, ja se da nadam. Da uzimaju, da. Tako dobro. Sve okej. Okay. Dobro, to je dobro, dok ustavu drva. Ove, nekako se čini da dosta imaš saradnje sa drugim umetnicima. I moje pitanje je, možda sad ne možeš da naslutiš koje će da bude, ali ono će biti u smeru toga, da li se možda plašiš da nekako sam solo izađeš, ili misliš da si se pronašao do sada da bi mogao sam da izađeš i da kažeš, ovo sam ja, ovo sam ja. Sviđa mi se to. Konačno sam pronašao tog lika. Ko je to? I to se desilo. I to si se skoro desilo. I to se među vremenu desilo. Pa to se u tom, ono, to su bili ti prelomni momenti. Sad, eto, pre 2,5 godine, iako sam ja dugo i pevao i repovao i pisao i šta god, ali relativno skoro da sam se skontao šta ću, jer mnogo se menja zvuk. Poslednjih 10 godina, 15, 10, kako sam ja kao konstantan slušalac i kao da se bavim time, se zvuk izmenio, ono, znaš, i onda sam ja bio u fazonu, malo bio vamo, malo bio namo, i onda sam sad našao neki balans. A što se kolaboracija tiče, volim da radim s ljudima. Znaš, to je kod nas, ono, ne postoji ta, uopšte, tradicija kao sarađivanja, ne postoje džemovi, ono, znaš, kao u Americi, ovaj, svi imaju bubanj u podrumu, razumeš, i neku gitaru. I onda sednemo ti, ja za bubanj, ti za gitaru, pa se svi čujemo i ono, ceo dan, znaš, i nastanu i pesme i kolaboracije i svašta nešto. I kod nas toga nema i ja sam kao pokušao da forsiram tu priču, kao, brate, ajde uradimo zajedno, ajde da spojimo ovog i ovog, ajde ono, ono, radio sam sa strukom i s numerom brojim, znaš, kao struka iz jedne priče, numeru iz skroz druge priče, jer kao, volim te različite energije u studiju, volim da eksperimentišem sa ono, tuđi ja i miksam to, volim da ono radim s tuđim glasovima, ono, zanimljivo mi je sve to, tako da dosta je kolaboracije, ali sad sve manje i manje. Ali da li možeš, evo da mi kažeš sad, da li si ti zapravo više producent ili si više umetnik? Kada bi morao, možda nikad nećeš doći u tu situaciju da se odlučiš, ali šta bi prevagnulo? Puf, pa ova umetnička strana bi prevagnula sigurno, da. Jeste producentski posao kao super. Da, sad si rekao, voliš da spajaš ljudi iz različitih. Da, to mi je, znaš, ali mi je ipak ono stage je stage. A, znači to mi se radi, javni nastup.
stage. Voliš da nastupaš? Volim. Znaš, ono, ja se čudim kad neko peva ili nešto radi, kao meni je glupo, ja ne volim. Pa što radiš to, brate? A ili ima takvih ljudi? Stvarno? Gomila. Nećemo sad neka imena da licitiramo. Da, ali kao, znaš, ako... Interesantno, da kao ti ih neko tera to da radi. Bukvalno, mislim, možda neko ja razumijem tera, to, ali tera, kao pozitivna neka trema i nešto. Ali da te bude kao da te to ne loži, ono, da izletiš ili što, nema šanse. Zato ja nisam mašinac. Da, jasno, da. A da li misliš možda da si zbog svega toga late bloomer? Odnosno da ćemo malo, da kažemo, sa nekim zakašnjenjem, jer si ipak toliko dugo na sceni, tek zapravo vidjeti i čuti ono što ti jesi u stvari. E pa, ono, Jay-Z je s 27 izdao prvi album. Jel da? Ja sad napunio 27. Si napunio 27? Klub 27? Klub 27. Sad moraš da vodiš računa mnogo više nego inače. Nešto, mislim da me kao dovoljno ljudi zna, eto, da su upoznati s nekim mojim radom. I mislim da imam dobar temelj za dobar start. I mislim da mi se desilo ranije da verovatno ne bi toliko pametno iskoristio, znaš. I mislim da sad kao je baš vreme. Ono, nekako, ne znam, leži mi sve što radim, ono, ide mi taj album, pišem. Mm-hmm. Baš. Tako da, mislim da sam u pravom vremenu. To te pitam zbog toga što smo, evo nedavno, ti si pomenuo taj nastup kod Anđeline, ne, na televiziji koju nećemo reklamirati ovde, ali tu si jako imao jedan zanimljiv nastup, budući si obradio pesmu Ti si samo moj bolo DKV-a. Odakle ideja si ti? A to mi je bila pesma iznenađenja, da? Ali ja jesam generalno fan DKV-a i Šarla Krobata, mislim, i generalno Milana Mladenovića kao Milana Mladenovića. Svi mi sam imao session u studiju i ja sam 3 sata puštao Disciplinu kičme i ono EKV i Šarla Krobatu. To je taj novi talas, da. Znaš, mislim, stvarno sam fan i stvarno ono kad sam, kao izlačiš papirići, kao EKV ti samo imao bi sam ucanu. A to si izvukao? A da, to je kao posljednja pesma je iznenađenja. Dobro, ali to je vjerojatno od nekog skupa pesama koje si ti pripremio da to izvedeš. Svakako smo mi svirali, ali pravo da ti kažem, znači ja sam imao 2 probe pre te emisije, pošto me unazvala otišao emisiju, ja sam rekao, hoću, ali mora bend da se sastavi. I onda sam pozvao bend i na prvoj probi nas je bilo 4, na drugoj 3, a u emisiji 6. Jer su ovi su bili, nisu mogli da stignu na probu ostatak, ne su bili u zonu, ne brinite, sve ćemo mi. I onda je većina bila improvizacija tamo, kako smo, ono, znači su svi dobri muzičari, stvarno, Trubač je došao i ono je spavno tu. Da, ono je stvarno zvučalo, ne mogu kažem rep, mislim, stvarno zvučalo super i možda čak, evo meni se liče, to moja liča ocena, više dopalo nego kako izvodiš uživo neke pesme drugih žanrova, recimo rep, hip-hop i ostalo što radiš. Da li si možda razmišljao da nekad izdaš nešto što uopšte nije rep, hip-hop, neko, recimo neki rock? E pa, znaš šta, sad evo, daću ti ekskluziv. Znala sam da sam nabala nešto. Ima par nekih traka, malo sam van svog žanra, baš to, na albumu sam u fazonu, radit ću sve što ja volim i sve što sam ja, pošto ja sviram bubanj i ja sam odrastao i na rock'n'rollu pored repa i ne mogu da nema tog rock'n'rolla. I uvijek ja imam tog nekog rock'n'rolla, koliko god i tune je i trap je, ti čuješ da tu ima nešto to. I stvarno mi se gomila ljudi javila sa tim, kao, e brate, znaš, kao, ovo ti leži, to ovo... Apsolutno ti leži. Čak sam čula negde komentar neki, da, pošto ti inače govore ljudi da si mekan na tim rap trakama, da ovamo si mnogo manje mekan kada si na tim rock trakama. Odnosno da si mnogo tvrđi, eto tako da kažem. Biću još tvrđi, ali biće neka disco traka, to sam pošto, da. Biće disco, koje je, eto, već spremno, mada sad vidim da je trend disco odjednom postoji, da svi izbacu neki disco. Mi smo radili malo ranije, ali bit će disco, bit će čak neki ono trap sa primjesama metala, ono, i sa live dramom, tako da ono, ludih nekih stvari. I sad pričamo o tvom novom albumu koji je u pripremi, da, jel tako? Je. Kada planiraš da ga rilisuješ? Da ga rilisujem? Pa najavio sam ga prvo bio kao u septembru će, ali se ništa toga ni desilo, zato što sređujem u studio. Zato što sad novembara, kao nema ga još uvek. Nema ga još uvek, sređujem u studio, malo su se odužili radovi kao i uvek. Znaš, ono, planiraš radovi mjesec dana, 6 mjeseci, plus 5 računa i uvek. I onda se to malo odužilo, tako da sad smo konačno pri kraju i onda ću da uletim da snimim sve što mi fali, da snimim gostovanja, šta mi je ostalo još da se snimi i... I kad ćemo dobiti album? Ja se nadam
kraj ove, početak sledećeg godine. Jer imam pesme, ono, na 80%, ali mora sve to da se... Uzmemo s rezervom, kažemo početak sledećeg. Početak sledećeg godine, najbolje, pravo vreme. Onda daj najduži rok, ba to ti kažem. Onda daš najduži rok, pa onda te niko više ne maltretira do januara, znaš. Istina, to tako što i... kaže Ogi, sve što kažem na televiziji, izjavilo mi se, tako da... Da. Da, da, možda bolje da ne govorimo. Da ne govorimo o datumu uopšte. Ove, nećemo onda da licitiramo s datumima, ali interesantno je da ćeš na tom novom albumu imati neke saradnje. Mislim, nije čak ni toliko interesantno, budući da ti konstantno sarađuješ sa drugim umetnicima, da. Ali možda te saradnje su zanimljive. Recimo, Vikler će se pojaviti. E da, Vikler. Da, eto, Vikler je na toj disco pesmi. Na mislim, disco pesmi? Da. Ja sam ovaj, s Metom nešto radio i ja mu poslao taj disco i on kao, brate, okida. Ja kažem, a što pustiš Vikleru? I on kao, oću, brate. I zove ga na telefon. Ne, poslao sam ti, evo me s miksom, poslao sam ti na Messenger. I ja u Herceg Novom na terasi sa ortakom, sa Cacijem. Moramo da pozdravimo Cacija. Cacija. To je. U Herceg Novom smo, znači, ono, 4 stepeni i stiže mi na telefon voice od Meta. Jedan, pa drugi ja puštam i kao kreće Vikler vers. Ja sam uzmano... Već si dobio vers kao. Znaš, kao jedan vers, drugi vers i uzmano sam, a jao, to je to. Mm-hmm. Tako da tad sam odlepio. Da, Vikler je ono, i njegov sam fan stvarno ono, ogroman. Mm-hmm. Mislim, on je prelud, prelud. Da vidiš, još uvek nije bio u ovoj emisiji, ali gledat će jednom. To mora da se, Đorđe, kod Hane. Miljenoviću... Sad premalo. Mm. Aha, dobro. Znaš, ortaci sve znaju, mislim da se zove. Mm. Da je tako napisao. I napisao mora vinil da se desi. To jer moram. Kao ne bi bio Vikler kada ne bi imao vinil. Nešto mora da se desi veliko i onda može da bude taman prva emisija kod Hane. Da donese ploču ovde, da nas to konačno stavimo ploču jednu. Pravu ploču. Pravu ploču. Pravu ploču. Pravi vinil. Eto, možda se ovo ne bude izjalovilo što smo rekli na televiziji. A reci mi, šta te je najviše inspirisalo za uopšte da radiš te pesme na novom albumu? Šta ti inače najviše inspiriše kada stvaraš muziku? Žene. Žene? Žene. Definitivno. Mislim, kao... Su sve pesme o ženama neke? Pa, većina. Većina. O tom muško-ženskim odnosima. Konstantno... Muško-ženskim odnosima koji se tebi dešavaju ili muško-ženskim odnosima koje ovako čuješ sa strane i razmišljaš... Pa i meni i ono, generalno, mislim, to su uvek... Ja sam izvorno repera, reperi uvek imaju ono svoju stranu i kao ostale priče koje kao čuješ i kupiš. Aha. I to. Uh-huh. Ali generalno je konstantno priča muško-ženski odnosi, šta znaš ovo, da. I onda kao te stvari su zanimljive jako za muziku i to je seksi uvek. Mm-hmm. To je uvek vibe, tako da, sad ćete te raši da pišu, rekao je vibe, sad mi je to palo na pamet, onako mi je iseklo ovo kad sam rekao vibe, da. Sad će ceo Twitter da me napadne kako imam te anglicizme, verovatno. Twitter da te napadne? Da. Pa napušite i YouTube, verovatno, neće. YouTube. Neće, oni tamo pišu o tebi. Pa dobro, ali ovi što pišu ćirilicom vole mene. E, bibnuo sam Adrović Hanu. Ortaci, možete samo budete ljubomorni. Evo, šta god ne, nisam pisali, videli, vi dobro. Bibnuli Hanu. To je ovo koleno ovde, da, da. Tako da. Dobro. Ovo da, niste očekivali. Evo, nešto će da napišu sad nakon ovoga sigurno. Možda zaborave da si rekao vibe. Da. Možda čak i posle zaborave ovoga da sigurno. Rekao vibe. Da, da. A da li se, misliš da se onako ljudi pronalaze u tvojim pesmama? Da pronalaze neke sličnosti sa svojim nekim životima i tako dalje. E, pa dosta ljudi mi se javilo za dosta tih nekih stvari. Ne za ovim da repujemo o parama, tu se nešto ne pronalaze. živimo u Srbiji. Pa da, tako, zato da. Je, zato tu se onako, ali generalno, da, i sad je odjednom počelo nešto da se dešava, da je ono Instagram počeo da po Instagramu šeruju one grupe silne, neke moje ono kvotove kao naš non stop, tako da sam bio malo zbunjen, ali cool. I sve to je iz tih nekih love songs. Da, dobro. Još nešto čemu ti onako s vremena na vreme pevaš, odnosno repuješ, jeste i upotreba lakih droga. Lakih droga. Odnosno, da budem konkretna, pričaš o duvanju, da. O marihuani. U stvari, da li to možeš da kažeš, je li to za tebe droga uopšte? Pošto, izvini, skoro smo videli da Jay kaže, citirat ću Jaya, koji je na pitanje da li bi svom unuku dozvolio da se drogira, on bi svom unuku rekao da uzima kokain. Zašto? Zato što je Maradona rekao da kokain nije droga. E sad, da li je za tebe marihuana droga? Za mene, ja je ne smatram drogom. Ne, mislim, znaš šta je cela poenta, uopšte kao priča droga, ne droga. Nije uopšte to, nego to kako je ona u stvari svrstana, ono,
to jest gledna je usko, znaš, kao marihuanu gledaju svi kao, e, svi puše, kao, to je za duvanje, to je, znaš, e, to je problem. Znaš, što ono, treba gledati stvarno tu široku primjenu, jer gomila ljudi koje ja poznajem lično, pošto često se desi da mene neko potkači na Twitteru, nečemu takvom, kako je marihuana isto što je antidepresiv ili ne znam šta, ovaj, ja znam gomilu ljudi koji su imali kanceri, koji su imali teška oboljenja, kojima je stvarno pomoglo, koji su, hvala Bogu, da kucne u drvo, živi i zdravi, zbog ulja, zbog ovoga i zbog onoga, samo što su morali da ga nađu, ne znam gde i ne znam kako, da. I ovamo i namo. E, to je problem. Ja bih voleo da to, kao se probudi više svest o tome, da generalno, evo sad prodaju, ne znam, CBD čajeve i u apoteci ima, znaš, zašto je onda, mislim, kriminal što si, što imaš paket trave, znaš, to mi je baš nerealno. Znaš, ja sam imao neprijatnih situacija, stvarno, nije ti kad sam imao problema sa policijom i to privođenje, osuđivanje, ne znam šta, ali se dešavalo neprijatne situacije, baš zbog toga, zbog pesama, da neko od njih zna da ima u pesmama to i da krene ono, neka priča o tome, gde sam stvarno u fazonu, ljudi, znaš, kao, ne treba tolika polemika da bude o tome. A da li... Da, opet živimo u Srbiji. Živimo, da, živimo u Srbiji. A da li je uopšte neobično kada neki umetnik peva o svemu tome? I kao, čini se da nekako da je to postalo veći standard kada je, pogotovo vrsta muzike kojom se ti baviš u pitanju. Znaš kako, nekako je, malo smo napredovali, jesmo u Srbiji, ali smo napredovali. Evo, posmatramo pesme kroz godine. Naš ranije je to bilo, negde se spomene nekad. Onda je krenulo Marijana, Mary Jane, ne znam koje ono sve nazivi, samo da ne bude direktno marihuana ili joint. E, onda je krenulo od, ne znam, pre 3, 4, 5 godina, da i to, mislim, kad može, ovaj, Sandra Afrika je bala mater, mogu ja da pužim joint, tako da, I onda smo došli do toga da se pojavi umetnik koji se zove Rasta i da ga hapse zbog toga što konzumira marihuanu. Je li to uopšte, da li je to licemerno? Joj, to je osjetljiva tema, baš, mislim, zato što ja Rastu nisam dugo vidio, baš dugo se nismo vidjeli, ono, pratim rad, naravno. Ovo, dugo se nismo vidjeli, mi smo se davno upoznali, znači 2008. Da ti čak i neku zajedničku pesku. Da, više komada i čak neki spot u pokušaju koji je na kaseti VH, ono i malo i VH. ja, otkad znam Rastu, Rasta kao puši travu. I otkad znam Rastu, nikad nisam vidio da Rasta prodaje ikakvu travu ili bilo šta, radi vezano za to. Ja lično, znači, bili smo klinci tad, i on je stvarno bio u tom Rastafarija fazonu, znači ono sve regije, ogrlice, narukvice i ceo fazon. I mislim, nerealno mi je to, ako je to tačno sve iz novina kao da je priveden zbog kao puštanja u promet, kako god se to vodilo, to mi je ono. Da, mi smo navikli da Rasta prodaje muziku, da on prodaje muziku i da od toga zarađuje i tako, i tako nekome to postoji profesija. Znaš, kad uđeš na Rastin Spotify i shvatiš da mu ne treba više ništa, da ne mora ni da nastupa. Da. A ne da se bavi ne znam ono čime, razumeš. Nego je, mislim, znam koliki je uživalac stvarno i da se ja pitam, a ne pitam se. Ne bi ga uskratio to uživanje. Mislim, ako se neko bavi muzikom i ne utiče na tebe, i mislim, go, NBA igrači svi puše, mislim, ne svi, ali većina. I ono, gomila ljudi koji se bave tim ono, raznim poslovima, mislim, tako da... Da. I mislim, i neke od zemalja u okruženju su potpuno maltene i legalizovale. Tako je. Mislim, u Hrvatskoj imaš one CBD vutromate, gdje ono možeš da... Naš. Ali kao što ti kažeš, mi smo Srbija. Srbija. Mi smo zemlje u okruženju. Ja sam postavila na Instagramu mogućnost da ti neku pošalje pitanje. Da, i stigla je zaista gomila pitanja. Ja ću ti pročitati neka od njih. Krećemo od Uroša Zeljskog koji kaže kakvu kafu piješ za čaj, evo da kažemo da znamo kakav se ponudi, takav pije čaj. Pijem čaj kako se ponudi, ovo je dobar čaj. Ovo je neki nešto voćno, citrusno. Znači piješ dobar čaj. Pijem dobar čaj. Reći ću ti na kraju šta je. Okej. Okay. Sad ćeš početi da govoriš istinu kao odjednom. Da, kao fuf. Kakvu kafu piješ? Kakvu kafu pijem? Pijem ice coffee sa vanilom.
takozvani dollar ice. Prava muška kafa. Prava muška kafa. Ne, to me ortakinje jedna navukla. Pio sam kapućino ranije, samo kapućino. I onda ortakinje krenula da dolazi kao dupli shot ti stave. I to kad popiješ, brate, ono šećer i dupli shot kafe, veruj mi da te razbudi bolje nego bilo koji espresso, tako da... Znači šećer i kafu u kombinaciji. Malo ne, da. Nails by Marijana te pita šta za tebe znači prava ljubav? Šta za mene znači prava ljubav? Pa, razumevanje. Najbitnija stavka. Samo razumevanje, kao shvatanje tuđe percepcije, u stvari. Znaš, malo je problem što smo sebični. Generalno. I svako gleda iz svog ugla, znaš. Znači, okej, možda tebi ovaj izvođač sranje, u bilo kom, znači, ne samo ljubav, nego u bilo kom aspektu, ti gledaš ovako, ti ne moraš striktno da ga hejtuješ zato što se to tebi ne sviđa, tako da ne mora ni u vezama da imaš ono, znaš, kao sve nekad mora da bude tenzija i drama između ono ljudi, sad je to moderno, ja mislim, znaš, u odnosima. Tako da bih... Tenzija je moderna. Da, mislim da je malo to sve kao... I to, no, ne znam, nekako su malo promenjeni standardi, od kad imamo ove telefone non stop. Misliš da volimo kao da pravimo tenziju? Malo desi šta radiš, kako si ja govorim, znaš. Pa onda, misliš da je Instagram i sve to kao unalo koga pratiš na Instagramu, da je to unalo isto neku tenziju? Da, brate. Ono, stvarno nema veze s vezom. Gomila stvari, ali... Delo mi kao da iz ličnog iskustva govoriš, ali nećete ništa da se gleda tome. Naravno, sve iz ličnog iskustva uvek. Još jedno pitanje, Nails by Marijana, da li bi prevario... Da, ali pita ovako, jako interesantno pitanje, ja sam ne znam da li te poznaje devojka. Da li bi prevario devojku i zašto da? Bukvalno je to pitanje. Ne. Ne, odgovor je ne. Ne, odgovor je ne. Znači, Marijana ima neku... Nails by Marijana. Pogrešne informacije. Ima jako pogrešne. Ali dobro ime. Dobro ime. Dobro ime. Nije loš, nije loš. Ok, Lil Anđ kaže, koji ti je omiljeni parfem? Evo jedno pitanje. Koji mi je omiljeni parfem? Iz kog može mnogo toga da se zaključi, da. Da. Uf, meni je uvijek teško da dam izbor jedan. Baš je teško. Volim Invictus, onaj... Invictus, šta je to? Koji je to brand? Paco Rabanne. Paco Rabanne Invictus. To mi je ono, varijanta, bili smo u high school i to je bilo kao, fuf, i uvek kad pomiriš s musom, ja... To ove devojčice što gledaju sada znaju da mogu da ti kupe za... I imao sam neki skoro... Svetog Trifuna. Znači, ali ne mogu setim kako se, znam da je Jimmy Choo, ali ne mogu setim kako se zove. I prebolestan, baš i bolestan. Eto, ta dva nek budu. Eto, slovesti. Samo setit ću se naziva, pa ću napisati u komentaru. E, to, javi se lično, napiši u komentaru. E, da znate, o, taj. O ovome se radi, možda se kupi tu i tu i tako. Nova godina će uskoro. Da. Ok, Lane te pozdravlja i pita. O, Lane, kaže, brat. Zašto me skivira kao producenta i to u šinom krugu? To je laž. To je laž. To je laž. Lane ima za sad dve trake na mom albumu, možda i tri ovaj, koje je producirao. I svašta sam s Lanetom radio, naša saradnja duga i uspešna i nadam se da će trajati još. Ukoliko ga ne budeš izbjegavao u širem luku, kako on kaže. Da, ako ga ne budem izbjegavao u širem luku. Dobro, nismo se vidjeli sad neki period, on je bio malo u Kladovu, ja sam jurcao na svoju stranu, selio se jedan stan, drugi stan, 17. stan, ja volim da se selim 20 puta godišnje. I studio godišnje da otvaram, to mi izgleda. Nadam se da će taj rasad završiti. Tako da se nismo dugo vidjeli, ali kad sam se vratio s mora smo napravili pesmu, nisam spavao 45 sati, ušao sam u sobu i napravili smo pesmu, tako da s Lanetom kad uđemo u studio, ide. Tako da Lane, očekuj me i očekujem te. Dobro, pao je neki dogovor. Pao je. 8 Hana Beats kaže, koja je najveća inspiracija za novi album? 8 Hana Beats? Da. To sve moji prijatelji su. Pa ja ne znam samo šta je ovo. Mladi Jojkić iz Novog Sada. O, isto producent. Koja mi je inspiracija? Šta je pitao? Koja ti je najveća inspiracija za novi album? Najveća inspiracija za novi album? Uf. Pa želja za radom za muzikom, u stvari. To mi je ono... Znaš, koliko se ložim u zadnje vreme da uđem u studio i da repujem i da pevam i da samo sviram i da, znači, ono, ćutim i... I radiš. Pišem, sviram. Znaš, baš mi je ono, bukvalno ta želja da sviram uživo, da eto i s tim bendom, mislim, baš me sve to onako nosi. Dobro. Laganovski kaže, koja je sljedeća dobitnica sladoleda jeli dolare? Laganovski. Je li to neki tvoj prijatelj?
Nije. Ne znam, ne znam, ne znam. Stvarno, ako jesi, brate, sorry, po Instagram nazivu, ne znam, ima ono, čudnih tih imena. Koja je sljedeća dobitnica sladoleda, sad naćete u MX-i, neću vam to otkriti, otkriću vam na albumu. E, to je pravi odgovor. Sve što je tako intrigantno, sve za album. Sve za album. Sve se osreda za album. Imamo Zloktopod, recimo, kaže, nebitan i netalentovan, počni da zoveš relevantne ljudi ili gasi emisiju, to je više za mene poruka. Eto, ja pozivam njega u Biggs na studio session sa nama, može da mi se javi na Instagramu i da sednemo, da sviramo i da onda kaže, au, koliko sam pogrešio. I također da odlada ovu emisiju, što će on sigurno da uredi, pošto već gleda, jel? Znamo da gleda. Možda mu se autotune ne sviđa. Ljudi imaju problem sa autotunom. Sada ako mogu kod Hanja Adrovića da iskoristim priliku da isečem, mislim što to isečem ovako, ali autotune u Srbiji postoji od 90-ih, ono Baki Be Free ima autotune. Kako se zove, ona me blokada, nije blokada. Ona me blokada, znači, ono, Kemiš koji ima hardware, to sam eto saznao iz nekih ono starih priča. Kemišov hardware? Ne, i on ima hardware i kako se zove, klavijaturu i onda sviraš po vokalu, znaš, što je prva ta verzija. Tako da ono, mi koristimo od, ne znam, 9. 10. 11. 11. Nije 9. baš, 11. Znači, pre toga sviži, ljudi, pomirite se sa činjenicom da je Tune samo ono, kao software, VST, plugin koji, eto, navikli, mislim da su se nove generacije, to Charlie Puth kaže, koji je apsolutni sluhista i koji je Berkeley završio, koji svira, ono, 7 instrumenta iz, on kaže, ja se tunujem iz tog razloga što se uvo slušaoca naviklo na savršenu frekvenciju, jer autotune te ti ton stavlja u savršenu frekvenciju. I to je cela filozofija, nije ništa strašno. Nije da ne možeš, ono, da kao, možeš da ne znaš da pevaš i da uđeš i ja ti samo stavim autotune. Ne može. Ne može baš tako. Ne može, koliko god ima para. Demistifikovali smo autotune. E, imamo još jedno pitanje za kraj. Novak Bjelić kaže, pita ga što se farba kao gej. Što kao gej? Pa ne znam, to je pitanje. Znaš, ono... Znaš što mislim da, kao... Kakve su to... Podele. Mislim da, podela je svakako, ali da li je uvreda, da je trebalo da bude neka uvreda za tebe? Pa ne, ja sam, ja nikad nisam imao taj problem, ono, sa tim, kao, sa svojom seksualnošću, da bi moglo da me, kao, uzdrma to, kao, što nosiš roze kosu. A sa tuđom seksualnošću? Nek radi ko šta želi, apsolutno, ono, izvolite, ljubav je svuda, bolje ljubav nego rat. I tako da, farbam se zato što mi je zanimljivo, farbam se zato što mi je ono, eto, ja sam odrastao na toj generaciji 90. gde je to bilo loženje, gde ono, i Dennis Rodman, ono, i ne, mislim, volim da eksperimentišem onako, eto, kao, što da ne. Znači, bolje, kako si rekao, to je bila dobra poruka za kraj, bolje ljubav nego rat. To je to, to je ono što želimo da čujemo na kraju. Hvala ti puno što si bio gost u mojoj emisiji. Hvala tebi. Divno si. Nema na čemu i drugi put. Vama hvala što ste nas pratili. Pratite nas na svim društvenim mrežama. Eto nas je @drgcija na Facebooku, Twitteru i Instagramu. I uživajte u životu, a Miks i ja ćemo nazrviti za kraj ove emisije. Živjeli. Živjeli. Živjeli, dragi gledaci.